U prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Egipta Abdela Fataha el-Sisija, u Kairu je potpisan sporazum o slobodnoj trgovini između dve zemlje i još 10 bilateralnih dokumenata o saradnji dveju država u različitim oblastima, od ekonomije do kulture. Ispred predsedničke palate u Kairu svečani doček uz najviše vojne počasti za predsednika Aleksandra Vučića. Sa egipatskim kolegom Abdelom Fatahom el-Sisijem predsednik je razgovarao o najvažnijim pitanjima odnosa Srbije i Egipta, mogućnostima za širenje saradnje i konkretnim projektima na kojima ćemo sarađivati u predstojećem periodu. S tim u vezi potpisan je sporazum dveju vlada o slobodnoj trgovini. Istovremeno verujem da ćemo uspeti da dovedemo srpski investitor u Egipat. Uvek su dobrodošli egipatski investitori u Srbiju. Verujem da u pojedinim oblastima možemo da uradimo mnogo toga po pitanju zajedničke proizvodnje, čime bismo zapošljavali ljude, i verujem da i sporazum i memorandum danas potpisan vezan za prava rada, radnika, razmenu radne snage, može mnogo da donese obema zemljama u dodatnim kvalifikacijama radnika, ali i u dobijanju posla koje su od velikog značaja i interesa za obe naše zemlje. Delegacije dveju zemalja potpisale su i memorandume o razumevanju i saradnji u oblasti rada i zapošljavanja, u oblasti informisanja i telekomunikacija, kao i saradnji uprava carina Srbije i Egipta. Tu su i sporazumi o saradnji Beograda i Kaira, Užica i Asuana, Novog Pazara i Damijeta i mnogi drugi. Sporazum o slobodnoj trgovini koji je danas potpisan i mnogi drugi dokumenti ojačaće ekonomsku i trgovinsku saradnju između Srbije i Egipta. Tokom današnjih sastanaka saglasili smo se o značaju jačanja saradnje i u oblasti nauke. Komiteti za ekonomsku i vojnu saradnju dodatno će ojačati veze, naročito kada je reč o investicijama, poljoprivredi, turizmu i informacionim i telekomunikacionim tehnologijama. Predsednik Vučić u memorialnom kompleksu Nezvanom junaku u Kairu poklonio se senima ratnika koji su dali život za svoj narod i državu i položio venac na spomen grobnicu predsednika Anvara el-Sadata, kako je rekao, čoveka koji je daleko video, mudro vodio svoju zemlju, promenio njeno lice uz iskrenu posvećenost miru i koji je zbog toga platio najveću cenu. Ubijen je oktobra 1981. godine. Tokom posete državno-privredne delegacije Srbije i Egiptu, koju predvodi predsednik Vučić, sutra će biti organizovan srpsko-egipatski poslovni forum, a prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, ukupna spoljnotrgovinska razmena sa Egiptom lani iznosila 88,3 miliona dolara.